je ta vrsta vaspitne mere u školama zapravo korisna za đake i koliko će doprineti poboljšanju njihovog ponašanja. Radio sam jedan društveno korisni rad u školi, pisao sam neki esej, tako, ja mislim da je to vrlo dobro što se uvelo i da treba deca da se nauče kako treba se ponaša u školi. Ako budu kažnjeni, onda će to ih postaknuti da ne ponavljaju te greške. To je jedna od mera, ali nikad neće biti dovoljno. Pedagoškinja Elvira Stefanović naglašava da se deca u školi ne mogu vaspitavati samo kažnjavanjem i nagrađivanjem, već je potrebno preduzeti i određene mere, kao što je društveno koristan rad. Mera u principu mora da bude prirodna posledica. Ako vi date detetu takvu meru koja je prirodna posledica njegovog ponašanja, samo tada će promeniti i svoje viđenje i tada će shvatiti i razumeti, i neki od njih su sa uživanjem ribali natpise koje su napravili, su shvatili, jer je lepo shvatiti da je to što su uradili u stvari pogrešno. Elvira kaže da se te mere primenjuju van nastave, pre i posle časova ili subotom, kako im se ne bi uskraćivalo pravo na obrazovanje. Postoje stvarno razne mere u učestvovanju, pripremanju prostora škole za neke kulturne i sportske manifestacije, društveno koristan rad, uključivanje u neke akcije na nivou grada. I da vam kažem, ta praksa humanitarnog rada je kod nas onako dosta, ne samo kao mera, nego uopšte kao princip u životu, nekako verujem da u našem društvu nije dovoljno zastupljena. Đaci tokom obavljanja društveno korisnog ili humanitarnog rada imaju i mentora. Njegova je uloga da osvesti važnost ispunjavanja tog zadatka.